Dobar dan, poštovani gledaoci, gledate emisiju Bez pardona, gost je Alek Kavčić ispred istoimene fondacije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Moram vam da vas pitam, kakav stav imate po pitanju protesta, budući da ste negde i govorili u emisiji Bez cenzure na našoj televiziji da je Srbija počela da se menja, pa sad u kom pravcu će se menjati. Međutim, i protesti se menjaju, pa kako se vama dopada to menjanje protesta? Dobro, neposredan povod protesta je jedna... na tužnom događanju, mislim, bili su ti masakri u Beogradu, u Mladenovcu, bolje bi bilo da ih nije bilo s te strane gledano, ne mogu da kažem da se sad ne znam kako euforično radujem zbog tih protesta, ja znamo šta je usledilo, šta je doprinulo protestima. Ja proteste vidim kao vapaj društva, da se promeni, da shvatimo da nasilje ima svuda oko nas. Ljudi su možda mogli da žive učaureni u neko svoje okruženje i da se pretvaraju da ih ne zanima politika, da ih ne zanima stanje. Možemo se svi mi pretvarati da ne vidimo penzionere koji kopaju po kontejnerima, ali to stanje pretvaranja onog trenutka kada pošaljete decu u školu i tog dana vam se više ne vrate, dakle, taj balon puca. I mislim da je do toga došlo, da je ovo vapaj, da su ovo naše litije u kojima tražimo da spasimo svetinje, a prva ta svetinja koju želimo spasimo je život. Pravo na život, pravo da imamo bezbednost. I sada, ako to gledamo kroz piramidu, kako smo do ovde došli, moramo da razumemo da je nasilje svuda oko nas. Pazite, verbalno nasilje, nasilje u ponašanju, pa ko mi šta može, parkiraću gde hoću, uradiću šta hoću, podmetnuću nogu bilo kome, izmaći stolicu nastavniku i tako dalje i tako dalje. Samo oruženo nasilje je zapravo kulminacija svih ovih vrsta nasilja. I sad pogledajmo odakle sve to ide, to kao da ide sa vrha i ona čuvena rečenica tišina tamo, dok ja govorim, ili Skupština Republike Srbije u kojoj premijerka sebi dozvoljava da psuje u sred Skupštine. Pazite, sve to ne znam da li uopšte možemo očekivati da će dovesti do bilo čega drugog osim propagiranja daljeg nasilja. Ali najavljene su te promene toka protesta i da li su one po vama adekvatne? Dakle, ide se do televizije Pink, onda zatim blokada i usporena vožnja na nekim saobraćajnicama i autoputima. Ja pre svega mislim da moramo shvatiti šta je ovde u pitanju. Ako protestujemo, a onda čas tražimo neke kadrovske promene, pa Pink u redu. Verujte, ja mislim da čak i da se Pink ovog trenutka zabrani, ako uleti novi Pink umesto Pinka, šta smo uradili? Kako se najavljuje? Pa dobro, evo, pogledajte. Mislim, budući da televizija Informer dobija kablovsku... Pa ne samo to, evo, pogledajte, da nije ministar Ružić podneo ostavku, verovatno bi bio jedan od zahteva da ministar Ružić podnese ostavku, ali on je predupredio sistem, postavljen je novi. Da li se nešto promenilo? Pa ne vidim da se nešto promenilo tom kadrovskom promenom. Ovde, mislim da... moramo tražiti i zahtevi moraju biti radikalniji, ali ne radikalniji u smislu da sada treba na nasiljem odgovarati nasiljem, nego konkretniji zahtevi. Dakle, ne promena kadrova u REM-u, ne promena ove televizije za onu, nego jednostavno promena sistema. Vrednostnog sistema, ali ako ćemo to ekstrapolirati, šta znači promena vrednostnog sistema? Pa moramo menjati sistem. I onda
ubodimo to u suštinu, pogodimo tu suštinu. Sistem u kome nema odgovornosti. E, u njemu živimo. Pazite, zaista je to tako. Mi živimo u sistemu u kome nema lične odgovornosti. A zašto nema lične odgovornosti? Pa nema je u osnovnoj instituciji ovog sistema, a to je skupština. U osnovnoj instituciji našeg sistema nema lične odgovornosti. Ne glasate ni za jednog poslanika imenom i prezimenom, listu poslanika pravi čelnik neke stranke, ti poslanici se ne osjećaju odgovorni biračima, glasačima koji su glasali za njih, jer zapravo i nisu glasali za njih. Glasali su za listu. Jel' tako? I onda broje koliko njih na listi ulaze ili ne ulaze. Nemaju osjećaj odgovornosti prema narodu, imaju samo osjećaj prema vođi liste, to jest onom koje sačinjavao listu. U takvom sistemu ljudi, poslanici u toj skupštini, oni rade ono što im se kaže od ozgo, a ne od ozdo od birača. I odatle potiče sva ta neodgovornost. E, ali kada govorite o odgovornosti pojedinca, da li mislite da vlasnik televizije Pink jeste odgovoran za ono što se dešava na njegovoj televiziji, što REM negde ne vidi ili okreće glavu na kršenje zakona na nacionalnim frekvencijama u okviru vidite, njegovog TV programa? Naravno da bi u jednom uređenom sistemu svako trebalo da bude odgovoran. I da li onda, ako tako postavimo stvari, da li je onda opravdano to što protesti, odnosno grupa građana ide da protestuje ispred te televizije, budući i da je najavljena nov reality program? Da li je opravdano da idu pred Pink u redu? Treba da idu pred Pink, mogu da odu i pred, ako mogu pred RTS, mogu i pred Pink, isto vam je to. Jednostavno, ko protestuje ima pravo da protestuje, ne vidim šta je tu loše otići pred Pink. Međutim, pitanje je da li vlasnik ima osjećaj odgovornosti, ne znam. Ja jednostavno ne znam da li taj čovek ima osjećaj odgovornosti. Ako sudimo po celom sistemu koji posmatramo oko sebe, ne deluje da iko ima osjećaj odgovornosti. I upravo to moramo menjati. Pazite, ovo jeste vapaj. Ako smem čak da kažem, ovo je vapaj naših sudržavljana za 6. oktobra. Zaista je to. Ja to tako vidim. Aj sednim. Pa dobro. Za tim 6. oktobrom koji se nije desio. Da sada treba da bude i 6. i 7. a možda i 8. Pa ne, vidite. Znate šta, ima tu dosta posla, čini se. Ima mnogo posla i ne mogu se promene desiti tako, vidite, i stranke su zbunjene, i opozicija zbunjena. Ja prebacujem opoziciji zato, mislim... Zbunjena ili nesnađena? Ili nisu... To mi isto. Pa nije. Nekako nesnađeni su kao nedorasli toj poziciji, a zbunjeni su kada su šokirani, kao sad, ali to traje određeno vreme. Meni deluje da... Već 8 ili 9 nedelja. Svaka od tih stranaka ima neki svoj program, odete na njihov sajt, to je 20-50 strana njihovog programa. Ko to može da čita? A oni ne mogu da dođu da vam kažu u jednoj rečenici šta je to što oni hoće da promene. I niko i ne kaže šta će da promene. Sve mi deluje kao da hoće da promene kadrove. A još najviše što je mi stalo, ajde mi da uđemo na mesto tih kadrova, pa će onda sve biti dobro. I narod s pravom pita, a hoće li zaista biti dobro ako samo rotiramo jednog za drugog? Da. I narod je to video već. Neće se ništa promeniti. Aha, mislite da su samo ti sitni interesi među njima? Pa deluje mi tako. Ja jesam razgovarao sa... Da ne parlamentarne stranke uđu u parlament, ne bili dobili budžetska sredstva, a da parlamentarne stranke dobiju po koje mesto u vladi, ne bili... Mislite da je samo... Pa deluje mi da je to. Deluje mi da je to, jer ne vidim, ne čujem iz njihovih usta da kažu decidirano, precizno, šta će to promeniti. Čekajte, imate 100.000 ljudi na ulici. Traže nešto da se promeni. A vi ne znate to da kažete. A onda još odu neki od njih po mišljenje kod američkog ambasadora,
da vidi, da vide šta oni to treba da misle, pa da kažu, onda im on kaže ono što oni ne žele da čuju, pa su oni svi smrknuti, američki ambasador nasmejan, jer je on obavio svoj posao, ubedio ih da mnogo ne talasaju, i onda svi ti protesti treba budu takvi da se mnogo ne talasa, ali eto, hajde da... Imate takođe i konsultacije sa evroposlanicima, ne bi li nam oni pomogli da uredimo situaciju? Ja sam duboko ubeđen da ukoliko mi sami ne napravimo strategiju, šta mi to želimo od ove zemlje, nemojmo očekivati da nam je iko promeni. Stranci ovde, strani ambasadori, oni će ovde raditi ono što je u njihovom interesu i da budem vrlo eksplicitan, ono što je u njihovom finansijskom i geopolitičkom, to jest geostrateškom interesu. To su ta dva interesa koje njih zanimaju. Ne zanima njih mnogo da li mi ovde imamo demokratiju, da li mi ovde dobro živimo, da li mi imamo ljudska prava, slobode medija. Pokazali su da ih to ne zanima. Jer da ih je zanimalo, ne bismo bili u ovoj situaciji, već bi se potrudili da se tu nešto promeni. Oni jako dobro znaju da guraju ovaj naš sistem u smeru koji njih zanima. Na nama je da taj smer promenimo tamo. E, ali kada kažete mi, ko to... Koji je u našem interesu. Ko to mi? Pa svi mi, ovi ljudi što protestuju na ulicama. Oni su tu zbog nečega. Ali kako da se ljudi organizuju upravo u taj neki građanski pokret o kojem svi govore? Dakle, ko će biti taj koji će okupiti upravo ljude i samo građane i, i kako da kažem, i staviti ih u prvi plan i negde istisnuti opozicione lidere, a opet s druge strane, da se ne zameriti i njima, jer su oni tehnički organizatori protesta. Vidite, okanimo se, moje mišljenje, okanimo se kadrovskih pitanja. Te tolike kritike Vučića, Brnović, Siniše Malog, u redu, jasno, možda su negde zabrljali i verovatno jesu, ali ako samo to potenciramo, a ne govorimo kakav će biti sistem, kako ćemo ga promeniti? Pa pišite propalo. Jer na ovaj narod to sluša već 3 decenije. Sluša od tih političara, nešto ćemo menjati, nešto ćemo menjati, kako koji dođe na vlast, ništa ne promeni. Razmislimo. Logično. Ako vi dođete na vlast kroz ovaj sistem i ovladate polugama tog sistema koji će da vas katapultira na vlast, da li ćete vi, kad dođete na vlast, gledati da promenite taj sistem koji vam je omogućio to? Nećete. Dakle, moramo se malo izdvojiti, moraju to shvatiti i ove političke stranke i opozicija. Narod od vas očekuje da decidirano, jasno kažete šta je to što ćete da menjate. Ako ne umete to da kažete, nećete uspjeti da, ni da dođete na vlast, a kamoli da promenite sistem. Prozapadne, takozvane prozapadne, zapadne orijentisane stranke kažu da pravo sa protesta treba da idemo u Evropu. To je ono što se ponavlja otprilike kao parola, da se treba raditi na jačanju ljudskih prava, sistema vrednosti, ponovo uvrstiti sistem, a desne, opet desno orijentisane stranke, naravno Kosovo na prvom mestu, ali takođe i provera svih diploma prethodnih, odnosno političara iz prethodnih vlasti i tako dalje, to sam čula od nekih budućih zadataka. Kako to komentarišete? Dakle, nije da ne pričaju o programu, ali da li su nam rekli nešto novo, nešto što mi već, da tako kažem, i ne znamo i što već na kraju krajeva i očekujemo? Hoćemo li mi da gradimo Srbiju radi Srbije ili zato da nas neko primi u svoj klub? Pa zvao se taj klub Evropljana ili Amerikanaca ili Rusa ili Kineza. Ali čekajte. Šta je cilj? Ali čekajte. Da nama bude dobra zemlja uređena ili da zadovoljimo neku... Ali oni kažu ne možemo mi da živimo dobro bez Evropske unije, mi smo na tom kontinentu, samo zemlje Evropske unije napreduju i tako dalje. Čuli ste verovatno već to. Sve ja to čujem, ali s druge strane budimo i toga svesni. Ova zemlja jeste u nekom vidu kolonijalizma. I sad ja kad čujem
I vidi se to svuda. Jednostavno, kad imate takvu favorizaciju stranih firmi koje dobiju takve subvencije da bi ovde zapošljavale, onda toliki upliv stranih ambasadora, verujte, u drugim zemljama, koje putova, koje žive u inostranstvu, pa nemate vi strane ambasadore tako na televizijama zastupljene kao ovde. To se jednostavno ne radi. To nije deo diplomatije. Ovde kao da ambasadori upravljaju javnim mnjenjem. Dakle, to su vam dva primera koje vam navodim kako ova zemlja liči na koloniju. E sad, da, svaka kolonija ima najveću trgovinsku razmenu upravo sa kolonizatorom. Sad, taj argument ne pije vodu da mi najviše trgujemo sa Evropskom unijom. Jeste, trgujemo sa Evropskom unijom jer su nas oni kolonizovali. I Indija ima na najveću trgovinsku razmenu s kim? Pa sa Britanijom. Sa ovolikom Britanijom ovolika Indija je imala najveću trgovinsku razmenu. Zato što je bila kolonizovana od strane Britanije. E sad, vratimo se mi malo 40 godina unazad. S kim smo tada više trgovali? Da li s Evropskom unijom ili možda smo imali, izvozili nešto na Bliski istok, nešto smo tamo radili, u Africi, u Južnoj Americi? Moguće je trgovati na raznim stranama sveta, ali bojim se da nam se to ne dozvoljava na mnogo više mehanizama nego što smo svesni. I sad te, vi to zovete proevropske stranke ili opcije, ne možete vi biti proevropska opcija pre nego što ste prosrpska. Dakle, uredimo sistem, pogotovo što se mi ovde ne pitamo hoće li Srbija ući u Evropsku uniju ili ne. To se mi ne pitamo. To se pita tamo neko ko sedi u Evropskoj uniji ili ta grupacija zemalja. Moje iskustvo, života u inostranstvu, je da oni baš nešto nas mnogo i ne vole. To verujte. Pa da. Da. Mislim, ko je živeo u Americi kroz vreme... To govorite u smislu da, kako da kažem... Pa vlada jedno mišljenje, Srbe treba kažnjavati. I da su jedino dobri kad su kažnjavani. I za druge, da, dobro, da. I tu smo mi nekakva mala deca koja su nestašna i neposlušna. I vazda će biti nestašna i neposlušna i treba ih kažnjavati. Imam prijatelja, pilota koji je radio, recimo, konkretno na Tajvanu. I rekao mi je da se vrlo suočavao sa problemom diskriminacije. Jer naravno da je žuta rasa tamo dominantna i da ne vole ni belce, ni tako dalje. Tako da u tom smislu želim da vas pitam, da li postoji tu neka diskriminacija sad kao, ne znam, da se Amerikanci stavljaju u prvi plan, pa svi drugi narodi, ili mislite na konkretno na Srbe, da smo apsolutno pod lošom nekom, lošim PR-om već dugo? Vidite, diskriminaciju skoro da ne možete da primetite ako niste diskriminisana stranka. Teško je sebe staviti u poziciju nekoga ko jeste diskriminisan, čija je koža druge boje, a tek onda zaista shvatite kako to izgleda. Ali ja jesam bio u situaciji da sam živeo u Americi i u Nemačkoj u vreme izrazite propagande, antisrpske propagande, i znam kako to izgleda. I suočen sa tako nečim, ne verujem da postoji velika volja na zapadu da se ovde Srbima progleda kroz prste ili da se, eto, hajde, da se Srbija uvrsti u Evropsku uniju. Jer da postoji ta volja, nakon onog gesta, nakon gesta, ja to kažem da je gest, predaje Slobodana Miloševića Hagu, ja mislim da je to bio gest gestova. To se ne traži ni od jedne zemlje, ni od jedne države se tako nešto nije tražilo, niti će se tražiti u budući. I to je Srbija progutala. A ovo po pitanju Kosova? To je samo kulminacija. Dakle, imali smo, hajte vi malo dajte svog predsednika, pa ćete ostati na evropskom putu, pa hajte sad dajte generale, pa ćete ostati na evropskom putu, pa dajte sad malo i gej paradu, iako se većina ne slaže da to treba ovde na ovim prostorima raditi, pa ćete onda ostati na evropskom putu. Ajde sad malo Kosovo,
dajte samo 17% svoje teritorije, pa ćete opet ostati na evropskom putu i čovjek se zamisli, a šta je sledeće? Mislim, taj evropski put je sve duži i duži, a mi sve više i više nečega dajemo i neke ustupke. I ne deluje to meni kao da taj evropski put ima destinaciju. E sad, kako vi reagujete? Juče je izašao izveštaj Helsinškog odbora za ljudska prava i kažu prema njihovom izveštaju desnica vuče ka ekstremizmu i umjesto da se zatvori kosovsko pitanje i primene se sporazumi, dešava se suprotno. Zbog čega kod nas se negde, kako da kažem, veže to mišljenje da je desnica ekstremistička i suviše, kada desnica postoji u apsolutno svim zemljama i sastavni je deo svakog političkog bića države? Ovako, prvo, moderna politička mapa je potpuno okrenula šta znači desnica, šta znači levica. Yes, nekada je bilo da je levica na strani radničke klase, rada, zaštite prava radnika i tako dalje, a da je desnica bila na strani kapitala, velikog kapitala. Sad odjednom dolazimo u situaciju gde se levica poistovećuje sa ljudskim pravima, a desnica s nacionalizmom. Od onih iskonskih levičara i desničara skoro da nema više ništa, jer su svi praktično postali oni iskonski desničari, svi su na strani visokog kapitala, jedino je pitanje kako će to da vam prodaju. A od istinske levice, one levice koja štiti radnika, koja štiti potlačenog, koja štiti dužničkog groba, skoro da nema ništa. I imamo skoro i zamenu teze da ti neki koji se bore za ljudska prava i za dužničko robstvo i za nezavisnost država, oni se proglašavaju nacionalisti i samim tim desničari. E sad, ja ne vidim nigde u svetu da se neko od levičara ili desničara bilo koje druge zemlje tek tako lako odriče 17% svoje teritorije. Hajde da probamo. I da je automatski ekstremista. I da je automatski zato levičar ako se dobrovoljno odriče ili je automatski desničar ako se ne odriče. Hajmo malo po Mađarskoj, pa da anketu napravimo. Samo pređemo granicu, pravimo anketu. Bili ste se vi odrekli 17% svoje teritorije, pa ako kažu ne, desničar. Nemojmo nacionalni interes mešati sa ili poistovećivati sa desničarstvom. Dakle, ovde je nacionalni interes. Kosovo je Metohija, Kosovo je Metohija, to je teritorija Republike Srbije. To je u našem ustavu, a to tako piše u Ujedinjenim nacijama, to je priznato. Ta teritorija nema svoje bogatstvo. Država Srbije je tu ulagala, crkva je tu ulagala. Dakle, čija je to zemlja, čija je to teritorija? Ko je vlasnik tamo te zemlje? Dakle, nemojmo to tek tako otpisivati zarad nekog evropskog puta. Da ta teritorija ima i rudnik bogatstava. Tako da, nacionalni interes je jedno, a nacionalizam je drugo. Kosovo je nacionalni interes, a ne sad nečija ideja o velikoj Srbiji, jer zapravo to je već Srbija. Nema tu sad proširivanja Srbije na nešto što nije Srbija, pa da to nazivamo nacionalizmom. Ne znam, dugačak odgovor. I hvala vam, taman toliko dovoljan da završimo ovaj prvi deo i pogledamo reklame. Poštovani gledaoci, ostanite uz nas.
Poštovani gledalci, nastavljamo emisiju Bez pardona. Gospodin Ale Kavčić je gost. Gospodine Kavčiću, pre dve nedelje koleginica Marina kaže u pauze snimanja: jao, stigla mi je rata za udžbenike 12.000, kako ću to platiti i tako dalje i tako dalje. Svi smo se naravno zabrinuli, ne znamo da li je platila ili kasni, ali hajde da vas pitam. Udruženje Saveta roditelja Srbije je podnelo krivičnu prijavu protiv izdavačke kuće Klet. Kako to komentarišete? Prema mom saznanju, u toj krivičnoj prijavi je čak napisano i kako se ta korupcija dešava. Mehanizmi su tu napisani. Kako tamo piše da je postoji treća firma koja kupuje tehničku robu, da ta tehnička roba se onda šalje nekim agentima, a agenti su on zapravo ljudi, neki koji su zaposleni u prosvetnom sistemu, dakle nastavnici, i sve to sad dovodi u pitanje čitave te organizacije korupcije. Znamo da je Komisija za zaštitu konkurencije već ocenila da se udžbenici biraju na osnovu poklona, na osnovu korupcije. Evo sad ove poslednje krivične prijave, ja je nisam video celu, pročitao sam neke detalje, video sam zašto se optužuje grupacija Klet, ali i povezana lica, ima tu i nastavnika, i mislim da to treba isterati na čistac, da se zna tačno šta je s tim. Generalno, našu situaciju sa udžbenicima ja vidim kao metaforu za sve ovo što nam se dešava. Pričali smo o Evropskoj uniji, pričali smo o kolonijalizmu, pa to je to. Nama, i sad premotavajte film malo unazad, deseta godina unazad, i vidjet ćete izjave Aleksandra Vučića, kako ima pritiske od stranih biznismena, stranih vlada da se ovde obezbedi monopol stranim izdavačima, monopol na udžbenike. I sad sve to mene podsjeća ponovo na ovu Indiju, to jest na onu Indiju od pre 80-a godina, 90-a godina, pre 100 godina, gde je britanski kolonizator propisivao da Indijci moraju kupovati so od Britanaca kako bi plaćali porez na so. Slično mi imamo ovde danas u Srbiji. Imamo strane izdavače, imamo praktično 4 strane izdavače. Klet drži 3, to je Klet, Novi Logos i Freska. Biggs je četvrti strani, ali ako pogledate u vlasničkoj strukturi Biggs-a, to je u vlasništvu jedne hrvatske firme, a ta hrvatska firma je opet u vlasništvu jednog Slovenca koji je šef Kleta za istočnu Evropu. Dakle, potpunu kolonizaciju imamo prosvetnog sistema, gde naš državljanin praktično plaća porezno obrazovanje. Kome? A ne svojoj državi, nego stranom izdavaču. I to se ovde toleriše. To naše ministarstvo prosvete toleriše, to tolerišemo mi, i mi možemo sada, ideja ovde sa ovim našim udžbenicima, fondacije, slična je Gandijevoj ideji. Gandij je imao ideju, pa napravit ću sam so, otići ću do okeana, potopit ću tepsiju u okean, izvaditi je, osušiti je, eto meni soli. I zašto to ne bismo i ovde mogli da uraditi? I ovo je poziv našim sudržavljanima. Ako vam se ne sviđa to, nemojte kupovati udžbenike. Nije protiv zakona, ne kupiti udžbenike. Imate ih od nas na internetu, besplatni su, i ne samo što su besplatni na internetu, u štampi možete ih dobiti za klot cenu štampe. I to neke škole rade u Srbiji. Ali i vas su odbili, Ministarstvo prosvete je procenilo da je previše visoka cena vaših udžbenika. Eto sad, zapitajte se za koga radi i šta radi to Ministarstvo prosvete. Nije li i ono u celoj ovoj neokolonijalnoj šemi uključeno? Dakle, Ministarstvo prosvete je obećalo nekim đacima u Srbiji, nekim određenim socijalnim kategorijama, da će dobiti besplatne udžbenike. I sad Ministarstvo
prosvete kaže u redu, to nastavnici neka izaberu koju hoće za koju školu i sad kažu tačno toliko Kletovih, toliko Vulkanovih, toliko Logosa, toliko i fondacijnih. Molim vas dajte cenu koliko to košta. I mi damo cenu Ministarstvu prosvete. Pazite sad, mi damo cenu Ministarstvu prosvete, onu klot cenu koliko košta štampa tog udžbenika. I nama, naše Ministarstvo prosvete, kaže spustite tu cenu 25%. A to je klot cena štampa. A ovamo s druge strane Klet ponudi 4 puta višu cenu i Klet, a Kletu kažu vi samo spustite 8%. Pa dobro, za koga vi radite? I naravno mi to nismo spustili tu cenu. Mi tu cenu nećemo spustiti. Ako će Ministarstvo prosvete da traži da kupi hleb po ceni nižoj od cene brašna koje dođe u taj hleb, to znači da mi Ministarstvu prosvete treba da poklonimo te udžbenike, da bi se ono hvalilo kako ide po selima i poklanju udžbenike. E pa izvinite, Ministarstvo prosvete, ako će neko da poklanja, onda ćemo to mi poklanjiti. Dajte nam adrese tih učenika i otići ću ja od sela do sela i lično pokloniti. Ali ne dolazi u obzir da poklanjam vama, pa da vi onda kažete da ste vi nekome poklonili. Dakle, dok tamo nekom Kletu ili Vulkanu plaćaju 4 puta skuplje udžbenike. To je neverovatno. I opet se zapitajmo. Evo, naše Ministarstvo prosvete, naši ljudi, šta zapravo oni rade? Ali ko to plaća? To plaćaju roditelji. A ove udžbenike za specijalne kategorije, to plaća država, navodno. Navodno plaća država. Ali nekima za bukvar plati 1000 dinara, a nama neće za taj isti bukvar platiti ni 150 dinara. Dakle, naš bukvar je 150 dinara, tamo neki bukvar je 900 dinara, on će radije da ode da plati 900 dinara od, ne znam, Vulkana ili 800 dinara od Kleta i to je tako. Dakle, e sad, u redu, država ima pravo i da spušta cene. Ima pravo država da spusti cene i treba da spusti cene tim pljačkaškim izdavačima. Međutim, pazite sad, ironiju. Kad država kupuje, ona sebi uzima pravo da spusti cenu. Roditelju, ni jedan od ovih izdavača neće spustiti cenu udžbenika. Osim nas. Mi ćemo roditelju prodati udžbenik u štampanoj formi za onoliko koliko košta sama štampa tog udžbenika. Jasno, ali kako komentarišete to što su udžbenici besplatni u Beogradu, ali ne i u ostatku Srbije? Sramota. Kako vi to komentarište? Da li mi treba da živimo u zemlji u kojoj su Beograđani, ne znam kakva privilegovana sorta? Pa nismo, ja jesam iz Beograda. I gde je standard viši, razumete mi se? Ne samo to, pa ne možete napraviti ovoj zemlji, ovo je jako mala zemlja. 7 miliona ljudi, to vam je predgrađe Šangaja, predgrađe Moskve, to je jako malo, shvatimo mi koliko je to mala zemlja. Možda mi imamo predsednika, ali globalno gledano, taj naš predsednik, to vam je kao gradonačelnik trećine Moskve. Eto, to je snaga tog predsednika, a ministra prosvete, to vam je kao načelnika školskog sistema trećine Moskve. Dakle, shvatimo ljudi sada u kako maloj zemlji živimo. Da ne pravimo od toga, ne znam kako, veliku silu. I sada, em smo mali, em u tako maloj zemlji, koja je zapravo jedini način da bude konkurentna, je da ima obrazovni sistem koji će svakom detetu dati jednaku šansu. Mi ovde Beograđanima nudimo nešto mnogo više, ko da su ne znam kakva elita, jer je aristokratija. Svi znamo da svi mi imamo rođake se sele, odakle su nam i očevi, majke ili bake ili već ko. Dakle, zašto od istog naroda pravimo dvoklasni sistem? Jeste, i zbog čega bi porodica, ne znam, Aleksić u Beogradu ne bi plaćala udžbenika, a porodica Aleksić, ne znam, u Nišu ili Šapcu plaćala. A postoji tu rešenje. Ali slušajte da... Uzmite naše udžbenike u unutrašnjosti Srbije i to rade već. Imamo primere iz Novog Sada, Niša, Kragujevca. Roditelji se sami organizuju. Smederevske palanke. Smederevske, pa da, bilo je više Smederevo sada. U nekim školama roditelji se sami organizuju. I urade ono što je Gandhi radio. Nećemo te udžbenike, uzet ćemo mi svoje. I niko ne može da vam kazni
dete zbog toga, niti može kazni vas zbog toga. Želim da se pitam zbog čega Ministarstvo prosvete pristaje na te, odnosno naša država, na ucene i zbog čega je nama u interesu da imamo te strane izdavače? Da li možda i zbog određenog sadržaja koji se nalazi u njima? Dobro pitanje. Znate, u nekim udžbenicima, evo Bigzov udžbenik, rekao sam vam gde je vlasništvo, u istoriji Bigzovog udžbenika, da li je to istorija za 6. ili 7. sad sam zaboravio, piše čak, govori se o Osmanskom carstvu i kako je ono vladalo ovde na teritoriji Srbije, i da su bili jako blagonakloni Osmanlije ka onom stanovništvu koje je prihvatalo osmanlijske zakone. Čak toliko blagonakloni da su najnaprednije đake vodili u Tursku i tamo u najnaprednije vojne škole i od njih pravili elitne jedinice, i to su bili ljudi koji su dobijali na taj način šansu da se penju u društvenu lestvicu. I na taj način opisuju danak u krvi. Da li tu ima neke podsvesne metode gde hoće da vam kaže da vi treba da se povinujete zavojevaču, osvajaču i da prihvatite njihovu logiku, njihovu vlast, ja ne znam, a meni to tako deluje. Ali bilo je drugih primera, ako se sećate? Bilo je primera u biologiji, naravno, bilo je primera infiltracije ideologije rodnog identiteta u biologiju, što naravno ne treba da se radi, biologija je prirodna nauka, ako ćemo učiti šta je X hromozom, Y hromozom, to definiše pol, ali rodni identitet je nešto sasvim deseto, niko vama ne brani da se osjećate da ste srednjeg roda ili bilo kog drugog roda, možete se osjećati i kao gušter i kao žirafa, ali nije tome mesto u udžbeniku za biologiju. Ali zar se to sve ne uklapa u ovu agendu kolonije? Jeste, o kojoj ste vi govorili još malo pre i u prvom delu emisije. Uklapa se u toj meri da nam se nameću neki sistemi vrednosti koji nisu autohtoni ovde za naše područje. Pa nisu, ali zato što to njima nije bitno. Njima nije bitan naš nacionalni interes, razumete? Baš naprotiv. Da, tako je. U pravu ste. Kolonizator će pola posla obaviti ako vas ubedi da prihvatite njihov sistem vrednosti. Dakle, bez obzira kakav je to sistem vrednosti, prihvatite njihovu odeću, prihvatite njihov jezik, prihvatite njihovu azbuku ili abecedu, prihvatite njihovu ideologiju o veru ili rodnu ideologiju, bilo šta, muziku, bilo šta što prihvatate od njih, vi ste polugotovi da prihvatite njih. Još ako vas ubede da ste nesposobni, da ste neradni, da nemate dobru religiju, dakle, da ste genocidni, je li tako? Ako vas sve u to sve ubede, još vam nametnu svoje vrednosti koje idu od odeće, muzike, do ozbiljnih stvari kao što je rodni identitet ili verski, klasni identitet, vi ste pola progutali da vi zapravo živite, da ste pripadnik nacije koje to treba da prihvati. Ali kada govorite o odeći, da vas neko ne shvati pogrešno, pretpostavljam da mislite na dekadenciju, na dekadentne... Pa ne, evo, nosim ja farmerke, mislim. Ne pričamo o farmerkama. Ne pričamo o farmerkama, pričamo o, ne znam, o muškim kombinacijama koje više liče na ženske ili na, ne znam, nija, krošnje drveća i tako dalje. Nemojte mene o kombinacijama, ja imam svoju filozofiju odeće. Ne, ali govorim o tome, ako već govorite, ipak i to možete videti na našim ulicama. Dobro, hoću da kažem bolje da ja ne govorim o modi. Ja imam svoj sistem kako se oblačim, kupim 10 ovih košulja malo rozikastih, 10 plavih, 10 belih i onda samo te tri vrtim.
kupim 6 sakova, u 2 stavim roze maramecu, u 2 stavim pisamo. Ne, ali hoću, šalim na stranu, ali šalim na stranu, ali ne pričam o konzumerizmu, nije sada to tema, nego prosto o nametanju svega onog što je njihovog kroz neku modu, imidž i način života ili takozvani lifestyle. Zar to nije nešto na čemu se intenzivno radi kroz i kroz javno mnjenje i vladine organizacije, odnosno sektor, ne bi li se negde utisnuli, odnosno zanemarili i na kraju potpuno iskupili naš i obespravili naši nacionalni interesi i naš nacionalni identitet? Eto, vi ste rekli. Uzeli ste mi praktično reč iz usta. Ali jeste, na tome se radi. Prihvatimo njihovu odeću, prihvatimo muziku, sve to bezazleno, ali naviknimo se da prihvatamo od njih. Tako da onda sledeći put kad vam kažu, a daj Kosovo, mi to prihvatimo. I veliki deo, jedan dobar deo, ne veliki, ne većina, ali dobar deo našeg naroda, misli da zapravo Kosova treba da se odreknemo. Da to nije naša, što bi bilo naša, pa rekli nam ovi, to su njihove, to su te evropske vrednosti, koje jako dobro znaju da čuvaju svoju Severnu Irsku, ali zato ovamo Kosovu, Kosovo treba da se preda. Dakle, negde moramo tu razviti nacionalni interes. Nacionalni interes nije isto što i nacionalizam. Nacionalni interes je pravo svakog naroda da radi u svom interesu. A ne da radi u interesu nekog drugog. I mnogo vam hvala što ste to pomenuli u ovoj emisiji, budući da ste vi neko ko ne živi ovde, već živi, evo i sami ste rekli, u Americi i u Nemačkoj, pa da ne bude da, i neko ko je obrazovan na kraju krajeva, niste, kako oni kažu, ravnozemlja, teoretičar zavere, ekstremni nacionalista i tako dalje. Jer zbog čega, evo, rekla sam već, pojedine nevladine organizacije za koje mislim da primaju zaista ogroman novac i iz budžeta naših i plus ufinansirane sa strane, te, da kažem, normalne stavove poistovećuju se ekstremni. Zbog čega smo mi ekstremni ako smatramo, ne mislim konkretno vi i ja, nego na građane koji smatraju da Kosovo treba, Kosovo jeste sastavni deo Republike Srbije i to je nepromenljiva kategorija. Zbog čega sad nas koji mislimo da Kosovo jeste... Da li se vi osjećate kao ekstremista? Ne. Ne, jednako kao što se Teksašanin ne osjeća kao ekstremista kad kaže Teksas je deo Sjedinjenih Američkih Država, a ne Meksika. Iako je Teksas jedno vreme bio u Meksiku, a bile su i Kalifornija bila jedno vreme u Meksiku. Dakle, zašto bih se tu osjećao kao ekstremista? Opet ću da kažem, nacionalni interes nije isto što i nacionalizam. Nacionalni interes je pravo svakog naroda, svake države, da radi ono što je u interesu te države. Moram da vas pitam, ostalo je nešto malo vremena do kraja. Kako komentarišete predlog izbora za novu ministarku prosvete, a to je Slavica Đukić-Dejanović? Pa, znate kako, za prethodne ministre neki nisu imali nikakvog iskustva u prosveti, pa su postojali ministri prosvete. Neki su čak bili ministri prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, a da nisu imali dodirne tačke ni sa jednim od ova tri. S te strane gledano, profesorka Đukić-Dejanović je profesorka, ima iskustvo u prosveti, ima i doktorat. S te strane očekujem mnogo više razumevanja za probleme prosvete, za probleme prosvetnih radnika, jer pazite, mi ne možemo ovaj prosvetni sistem koji je manjkav, koji ima mnogo problema, ne možemo ga podići ili popraviti bez saradnje prosvetnih radnika. Prosvetni radnici... I njihovog unapređivanja, pretpostavljam. Plate, ljudi, plate. U tom smislu, to, naravno. To, mislim, naravno. Hajde da se ne lažemo. Statusa, plate, naravno. Živimo u kapitalizmu, to smo tražili, to smo dobili 5.
oktobra, tražili smo demokratiju, dobili smo kapitalizam, sad u njemu živimo, ako hoćete nekom da pokažete, da ga cenite, da ima status, platu treba povećati. Evo vam primer. U Hrvatskoj je plata u prosveti 10% poena iznad prosečne plate u Hrvatskoj. U Srbiji je 10% ispod. Da bi se podiglo ovde sa 40% na 60%, to znači da 50% je, treba povećati platu prosvetnih radnika. Dakle, ako danas prima 80.000 dinara, treba prima 120.000 dinara. Ali da li se zalažete takođe za negde neku i, kako da kažem, jaču kontrolu i inspekciju prosvetnih radnika? Naravno. Znate li zašto vas to pitu? Ne znam zašto pitate, ali evo šta bih ja, šta meni pada na pamet, kontrola. Idemo li na nastavu? Idemo li, gledamo li, posmatramo li te prosvetne radnike, kako vrše nastavu? Izdavači, uključujući strane izdavače, prave pripremu za nastavu nastavniku. Pazite, pripremu za nastavu. Ja sam nastavnik, ja sam profesor, ja neću nikad dozvoliti da meni neko napravi pripremu za čas. Pa ljudi moji, pa to je moj čas. Ja ću napraviti i rukom pišem svoju pripremu za čas. A ovde, izdavačke kuće, da bi prodale što više udžbenika, štancuju pripreme za nastavu nastavnicima, koji onda dođu nespremni na čas. Samo kroz tu pripremu. A u sve to su možda i članovi neke stranke. Idemo i dalje. Stranačko zapošljavanje je uvek bilo, jeste, ima stranačko zapošljavanje, svi zaposleni u prosveti su zaposleni Ministarstva prosvete. Da, Ministarstvo prosvete plaća plate nastavnicima i tu ima stranačko zapošljavanje. Ali ne boj, ne sekiram se ja mnogo. Pa ne postoji direktor osnovne ili srednje škole koji nije stranački postavljen. Jeste, ali nekad ste morali biti u komunističkoj partiji da biste dobili posao, možda sad ovako. Pa dobro, da, ali ovde se sada zloupotrebljava, tad u komunističkoj partiji nije došlo do zloupotrebe škole i školske imovine, sada se apsolutno u svakoj osnovi, a dobro znaju naši gledalci o čemu govorim, imovine osnovnih i srednjih škola. Može to da se sredi platama. Vrlo, vrlo zloupotrebljava, izdaje se i to ide u privatne džepove tih direktora i to svi znaju i svi ćute jer ne može im niko ništa. Zato sam mislila na kontroli, između ostalog, i oni koji su potišteni i malo plaćeni, a opet s druge strane... Pa evo, ja imam predlog. I ja znam ko im može nešto. Može roditelj. Pazite vi, moć roditelja. Hajde, što ne mora da kupi udžbenik. Roditelji, kad dogori do noktiju, oni neće poslati đaka u školu. To već predstavlja problem. Štrajk đaka je mnogo, mnogo opasni od štrajka nastavnika. Pazite, imali smo primjer u Srbiji da je dolazilo do štrajka đaka. Dakle, nemojmo ovaj sistem dovesti dotle da i đaci krenu u štrajk. A dešavalo se. I drago vam je zbog toga. Pa, znate šta, tu se videlo, prvo, jako mi je milo kada vidim taj nivo svesti kod naših najmlađih sudržavljena. Čak kod njih vidim nivo svesti koji je mnogo viši od nas matorijih. I jako mi je milo kad to vidim kod nekih gimnazijalaca i starih osnovaca. Zaista mi prija, eto, zaigra mi srce i ponosim se. Kakav je vaš nivo svesti i volje da se politički angažujete i pomognete zemlji? Ovo jeste političko angažovanje. Ne mislila sam konkretno. A šta je konkretno ako ovo nije konkretno? Da budem u nekoj partiji i da pričam kako ćemo... Evo, u građanskom pokretu o kome svi govore. Znate, vi dobro znate o čemu ja govorim. U ovom pokretu za državu, to? Ne, ovom građanskom, Srbije protiv nasilje. Kažu, treba nam nova lica, treba izdvojiti intelektualne. Ali da ja budem sad neki stranački političar koji će pravi... koji će da pravi nekakve dilove ili da trguje
uticajem, položajem zarad nekih 3% i ulazka na budžet, mene to ne zanima. Ali zbog čega jednog dana vi ne biste bili ministar prosvete, da prosto vas to pita, mislim, zbog čega se ne biste ipak politički angažovali? Ovaj sistem mene za ministra prosvete ne može da stavi, jer ja nisam poslušnik. Ovde se poslušnik ne, stavlja ne za govorimo o ovom sistemu, a, nego kada dođe do promena. Da sam ja ministar prosvete, pa svi prosvetni radnici bi štrajkovali zajedno sa mnom, na čelu sa mnom. Pazite, mi imamo prosvetni sistem koji je na 3% BDP-a. Pa dakle, ko to ima? Pa to je na nivou Afrike, Biafre. To mora se digne na 6%, da bismo uopšte imali šansu da dobijemo prosvetni sistem. I kad to mora da se duplira, i kad se to duplira, jedan deo ide na povećanje plata, a drugi deo ide na obnavljanje infrastrukture. E, znate šta, moram nešto, samo kratko, pošto mi kolega kaže da smo probili sve termine, evo, s jedne strane čujemo vapa i da treba uključiti intelektualne radnike, akademce, profesore i svakoga ko je doprineo ovom društvu i ko nešto vredi, ko ima i prezime i ima uticaja u taj građanski pokret, ne bi li se formirala ta neka nova struja i došlo do te nove Srbije sa pravim sistemom vrednosti, i onda kada svakog tako pojedinačno pitam da li biste vi nešto uradili? Ako ja budem mogao i ikada ako budem mogao da dobijem šansu da se kandidujem svojim imenom i prezimenom i da kažete, evo, birajte Aleksandra Kavčića za ministra prosvete, kandidovat ću se. Ali ako je moja jedina opcija da budem šlihtara nekom vođi stranke, ne, da bih, pa ne, a, da bih, jer, da bih na taj način bio na listi, neka hvala. To je upravo taj sistem u kom ne želim da sudjelujem. I to je moj apel na naše sudržavljanje. Promenimo taj sistem. Dakle, da ne budemo više šlihtare, da ne budemo stavljani na nečiji spisak, nego da Petar Marković iz Vranja možda stane na kamen u Vranju i da kaže glasajte za mene, ljudi. Evo, pogledajte moje rezultate, glasajte za mene, ja hoću da budem predsednik opštine. I ja ću vam dati to, to i to, i za to ću se boriti, pa ako ne izvršim svoje obećanje, ako ne ispunim obećanje, menjajte me. Ali vi to danas nemate. Mi smo dobili neku lažnu demokratiju. Mi tog 6. oktobra nismo dobili demokratiju. Tražili smo je. Dobili smo kapitalizam, shvatimo to. Mi smo se borili za demokratiju, uvalili nam kapitalizam. Sad imamo kapitalizam, a i dalje nam treba ta demokratija. Eto, dakle, nama treba taj 6. oktobar. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledalci, čuli ste profesora Aleka Kavčića u emisiji Bez pardona. Vama hvala na pažnji i doviđenja, i gledamo se i dalje od ponedeljka do petka.